Dobar dan. Dobar dan. Šta se radi? Dobro smo. Dobro. Konačno stiže ovaj asfalt. Jes. Da. I lepo nam je. A? Lepo nam je. Kako beše? To je od negde marta, aprila ste čekali. Od proleća pa... Tako je, do sad. Oni završavaju to. Da. Kažu do izlaza iz sela, posle toga više ne, ali... Da. Evo šta vam interesuje. Kažu da je škola počela da radi, da ima neke deca. Ima dece, ovde iz sela, ima, čujem iz Visočke Ržani, Stavinje od Ozgo. Aha, a ima li iz vašeg sela? Ima iz našeg sela. Jel da? Najviše su iz našeg sela. Opa, bravo, koliko ih ima? Pa, šestoro. Šest? Da. Vi živite ovde ili malo Pirot, malo tu? Malo Pirot, malo relacija Pirot-Arsic. Ovo je zaključeno sad? Mislim, ne znam. Ne bih znao da vam kažem, ali... Ne, otključeno je, evo, otključeno je. A? Otključeno je. Otključeno, ajde da uđem da vidim. Ajmo. Hvala, kako beše mi prazima? Golub, Nikolić. Golub, vi? Milovanka Nikolić. Hvala, Alvera. Uživajte. Ajde. Uživajte. Kućo, to li je vaše? Ne, nije. Naše? Naše.